Predstavljajući inicijativu vlade Srbije, drugog dana regionalnog sajma privrede na bazenima u Novoj Pazovi, Katarina Obradović-Jovanović, pomoćnica ministra privrede, naglasila je da je vlada u godini preduzetništva izdvojila 16 milijardi dinara i 33 programa za podršku privredi. Interesovanje je veliko, pogotovo za programe koji su usmereni na konkretnu podršku za nabavku opreme i u tom smislu upravo ovaj ovde deo naše zemlje je bio dosta aktivan. Imamo jako puno preduzeća koji su iskoristili taj program. Nadamo se da će programi koji će do kraja godine takođe biti raspisani naići na isto interesovanje. Procedure za korišćenje sredstava su pojednostavljene. Nadamo se će u narednom periodu potpuno se zaživeti zakon o upravnom postupku i da će i ove potvrde koje su do sada dostavljali privrednici, morali da ih vade, da ih dostavljaju, da će moći da ih razmenjujemo elektronski sa sudovima, MUP-om, poreskom upravom. Tanja Mijajlović je pohvalila sajam i saopštila da Regionalna razvojna agencija Srem povezuje privrednike sa institucijama koje pružaju podršku razvoju. Naglasila je da su svi programi agencije medijski podržani, da je veliki broj informacija pružen zainteresovanima. Organizovano je mnogo obuka, a dato je 253 sata savjetodavnih usluga. Ovde se nalaze svi, počev od institucija sa državnog nivoa, zatim spona naše regionalne agencije Srem, koja je na usluzi u okviru tog seta standardizovanih usluga prema malim i srednjim preduzećima i samoj toj privredi, koja se ovde, eto tako, nalazi na okupu. Jedno od pitanja prisutnih bilo je zašto privredni subjekti koji ne vode dvojno knjigovodstvo nemaju pravo na ova sredstva. Imajući u vidu da mnoste naše firme, iako dobrih preduzetnika recimo ne vodi dvojno knjigovodstvo, su počeli sa prostim, nikad nisu prešli i tako dalje, u razvojnom programu koji će biti objavljen su to skinuli tako da će moći ovaj se prostiti. Nataša Kecman, rukovodilac Centra za usluge i posredovanje Privredne komore Srbije, predstavila je elektronske usluge komore, a na naše pitanje koliko je sistem zaštićen od upada hakera i koliko su zaštićeni podaci korisnika, kaže. Čitav sistem je sa IT strane u potpunosti zaštićen, a što se tiče podataka koji nam se daju, odnosno koji nam se dostavljaju prilikom podnošenja ovakve dokumentacije, ti podaci se smatraju poslovnom tajnom i apsolutno mi bez potvrde, odnosno odobrenja firme, apsolutno nikome ne dostavljamo. Na prezentacijama saopšteno je mnogo informacija koje mogu biti od koristi privrednicima.